Pozdravite našeg sledećeg govornika. Gospodin Miloš Jovanović, narodni poslanik i predsednik Nove demokratske stranke Srbije. Izvolite. Sada bez toga, brate Tomaše, ovo. Braćo i sestre, reći malo pre Đorđe Vukadinović da u ovoj našoj tragediji, zapravo sramoti, ima jedna dobra stvar koja se desila, to je da su maske pale. I više nema nikakve dileme, znamo ko je Aleksandar Vučić. Aleksandar Vučić je krenuo putem izdaje, on sa tog puta više ne može da siđe i to je potpuno jasno. I ponavljam, više s tim u vezi niko ne može da ima nikakvu dilemu, bit ću potpuno iskren sa vama. Ja sam duklanja barikada, nisam imao veru, ne verujem od Briselskog sporazuma. Tad sam se delimično povukao iz politike, jer ga nismo dovoljno kritikovali. Ali sam imao, priznajem, imao sam nadu da kad dođe onaj konačni trenutak stani pani, kada se bira između toga da li ste Srbin ili poturica, da neće smeti, ne da će hteti da izabere da bude Srbin, da neće smeti da izabere da bude poturica. I u toj nadi sam očigledno pogrešio i ponavljam, maske su pale kada je Aleksandar Vučić u pitanju i to ponavljajte svakom čoveku koga znate u ovoj zemlji, jer ima još uvek nekoliko njih, sve manje iz dana u dan, ali ima još određen broj koji tu iluziju još uvek gaji. Znamo ko je Aleksandar Vučić, ostaje da vidimo ko smo mi. Ostaje da vidimo kakvi smo mi. I ovo shvatite krajnje ozbiljno, naša odgovornost je golema. Svidelo se to nama ili ne, bilo nam privlačno ili ne, kao činjenica, ostaje činjenica, mi od odgovornosti za ovu zemlju pobeći ne možemo. I ako ne možemo da ga sprečimo u izdaji, onda ne vredimo ništa više od Aleksandra Vučića. Ljudi, to nam je sveta dužnost u narednom periodu, da ga sprečimo i da učinimo da on bude ružna prošlost ove zemlje. Da će Bog, dodaje neko iz publike. Ali Bogu valja pomoći. A to ćemo morati mi da uradimo i ne bežite od toga, jer ako mi bežimo, nikog drugog više nema. Daće Bog, a daćemo i mi. Sve od sebe i uspećemo. Nego, ovo postaje na momente, i nemojte pogrešno me shvatiti, koliko god je situacija zaista ozbiljna i tragična i sramna, sramna jer smo mi prva generacija u istoriji ovog naroda koja je najotvorenije priča o tome da li da izdamo svetu srpsku zemlju, da li da izdamo i Lazara i Miloša, da li da izdamo i Njegoša, da li da izdamo i Mišića, pa i Pavlovića i Tepića i kogod hoćete, vojskovođu ili vojnika koji je prolivao krv za ovu zemlju tokom njene slavne i slobodarske istorije. Pazite, ovo se nije desilo u našoj istoriji da imate jednu generaciju koja je toliko oslabila. Dakle, trenutak je i ozbiljan i prilično tragičan i još priličnije sraman. Ali na moment, i nemojte mi uzmite za zlo, stvarno, da nije sve ovo bio bi komičan istovremeno. Ja dolazim danas, bili smo, sutra idemo za Lebane, Vlasotince smo obišli danas i pričali s ljudima. Dolazim i gledam vesti. Imate na RTS-u. Zato sam zapisivao, ako ste primetili da zapisujem nešto na početku tribine, to su njegove, kad kažem njegove, Vučićeve umotvorine i zapravo nebuloze. Vest sa Radio Televizije Srbije. Vučić u Vranju danas. Vučić u Vranju najavio formiranje Narodnog pokreta za državu. Dve tačke, naša je obaveza da čuvamo Srbiju. Ljudi, ja zaista mislim da on smatra da smo svi mi kompletni idioti. On redovno posljednjih 10 godina vređa inteligenciju svakog građanina ove zemlje, svakog Srbina koji postoji. Direktno vređa inteligenciju, smatra da smo marva, da smo idioti bez mozga. Kaže, naša obaveza da čuvamo Srbiju. A kako ćeš da je čuvaš antidržavnom politikom? Kako je čuvaš tako što priznaješ secesiju Kosova i Metohije? Ljudi bre, pa ne vezujemo se svi na leđa, kao što to već u nekoliko tribina sam morao da kažem. I on zapravo je ušao u fazu gde samo laže. Nekad je povremeno lagao, sada sve što kaže i sve što izađe iz njegovih usta je čista, gola laž. I evo da vas podsjetim na neke od tih laži, da ne bude da mi pričamo bez argumenata. Evo su ovi citati. Da vas podsjetim, to je bila ona prva rasprava, Boško se seća u Narodnoj skupštini Republike Srbije i pukovnik i svi mi koji smo ujedno i narodni poslanici, vi ste nas poslali tamo. KM tablice. Tablice registarske za vozila Kosovska Mitrovica. Ponavljam, ne ova sada,
diskusija u plenumu, nego ona prethodna rasprava skupštinska. Pred svima je rekao da će se boriti za KM tablice, da KM tablice ostaju, onda je dodao i tu je bio u pravu, zato što je to simbol i oblik i prisutnost naše države na našoj, odnosno u našoj južnoj pokrajini. I to je potpuno tačno. I zaklao se pred ljudima sa Kosova i Metohije. I nebitno šta mislili o srpskoj listi, ima to ljudi prosto koji jesu sa Kosova i Metohije. Slagao je i njih i nas najmasnije što može. Danas KM tablice nestaju svakim danom i sve što je rekao o postignutom sporazumu u vezi sa registarskim tablicama, sve je lagao. Ne možete više KM tablice ni da produžite. Nekad kupite nova kola, pa ne možete. To nam je nekako provuko. Nije eksplicitno rekao, ali to smo zaključili iz njegovog govora. Ne, ne možete ni da produžite. Gotovo. KM tablice nestaju. A slušajte ova druga dva citata, neću oduzeti puno vremena. Ovde se govori o predlogu sporazuma u januaru. Citiram i čitam. Bilo kakav oblik priznanja, formalnog i neformalnog, ili ustupanje članstva u Ujedinjenim nacijama Kosovu, o tome ne želimo ni da razgovaramo. Sam malo imitiram, on krene da se hrabar, najhrabri, najpametniji u zemlji Srbije. O tome ne želimo ni da razgovaramo. A to vam je, pazite ovo, a to vam je sastavni deo plana, rekao je Vučić u januaru ove godine. E o tome što reku da ne želi ni da razgovara, jer jel te on je veliki baja, ne samo da razgovara u međuvremenu, nego je i prihvatio. A onda način, slušajte sad za način, to je onaj poziv u Brisel od pre nedelju, dve, tri. Opet izlazi, ja ne znam da ima on te faze kad je mnogo hrabar, onda kad mu dođu ovi sa zapada, onda se zavije i zabije u mišju rupu. Slušajte ovo. Sad ne mogu da imitiram, nisam, ja se ne bavim glumom, za razliku od njega. Ako mislite da me zovete u Brisel i da me nagovarate da kažem ZSO istovremeno sa ne znam čim ili posle ne znam čega, nemojte da me zovete, zovite mi da dođem turistički. A nisam zainteresovan, bio sam u Briselu 200 puta. Ako me zovete, obavestite me da su isporučili ZSO. Kada to isporuče, dolazim da razgovaram o svemu drugom. Laž, laž i laž. Otišao je, nije otišao turistički, otišao kao, nažalost, predsjednik Republike Srbije, ove zemlje, i prihvatio načelno ovaj sporazum, za koji sam rekao u januaru šta je njegov sastavni deo, priznanje prećutno nezavisnosti ili ti secesije naše južne pokrajine i članstvo Kosova i Metohije, u tom slučaju samo Kosova, u svim mogućim međunarodnim organizacijama. I mogu bih o njegovim lažima dugo, laže on puno i o nama, svaki dan laže, ali to je nebitno potpuno, mi smo tu svi nebitni, mi kao mi pojedinci, bitni smo mi kao skup. Zbog svega toga što on radi i zbog tih njegovih masnih, tragičnih i bednih laži, imamo samo jedan zadatak, da učinimo da taj čovek ode što pre sa vlasti. Rekao je to i Đorđe, možda je to rekao i Časlav i Marko, on je kupovao vreme ne za ovu zemlju, ne za nas, kupovao je vreme samo za sebe, za svoju vlast, za svoje pajtose, oni lepo žive, obogatili su se i sada kada kupuje vreme za njih, a i kupuje vreme da još malo skuva žabu da nam objasni kako će padati sekira ako ne prihvatimo ovaj sporazum, kako neće biti više vazduha, jer će atmosferski pritisak i da se promeni dodatno i više niko neće moći živog organizma, neće biti na zemlji Srbiji. Ne biva. I tu laže kao što je lagao sve ostalo. I zato mi imamo par zahteva. Da ne bude da sve ostane u ovoj sali. Mi smo ih jasno, ovog puta mi smo ih jasno isporučili. Kada mu Albanci nisu isporučili ZSO, uzgred budi rečeno ZSO ili ti zajednica srpskih opština služi samo jednom cilju, da integriše sever naše pokrajine u kosovski ustavno-pravni poredak. Ni manje ni više. I zapitajte se kad budete pričali s vašim kolegama, prijateljima, kumovima, komšijama, porodicom, mužom, širom, zašto u ZSO dve jedine nadležnosti koje se navode jesu zdravstvo i prosvet. To su dve jedine nadležnosti kojima je Srbija, država Srbija, Beograd, prava Srbija i dalje prisutna u svojoj južnoj pokrajini. Zdravstvo i školstvo. I nije slučajno što je to ušlo u ZSO, to je elegantan način da se i to posljednje što imamo ubaci
u kosovski, takozvani kosovski ustavnopravni i takozvani ustavnopravni sistem. Da se vratim na ove zahteve naše, mi smo ih jasno isporučili, prvi je da odbije ovaj plan, on to učiniti neće. Da je hteo, da je mogao, da je smeo, o tom to bi odavno uradio i kao što je rekao u ovoj izjavi, o tome se ne bi ni razgovaralo, sramota što uopšte o tome razgovaramo. Pošto on to ne može, mi kao demokratske stranke odlučne ići ćemo do kraja, to vas uveravam, ali naravno na prvom mestu idemo legitimnim svim sredstvima i to je jedino čime se bavimo. Neka gospodin Vučić da ostavku. Inače, još jedna laž. Sjećate se da je rekao, ako ne mogu da ne prihvatim, povući ću se. Aj, povuci se. Ajde da te ne povlačimo mi, povuci se. Ajde, prekrati muke i sebi, nama sačuvaj malo energije, imamo preča posla, čime da se bavimo, da ispravljamo sve njegove, neću reći budalaštine, ali sve njegove štetočinske stvari koje je napravio, to bi bilo najbolji, najsvrsishodnije, najelegantnije. Ali se neće povući. Dakle, drugi naš zahtev je bio ostavka i treći zahtev, izbori na svim nivoima. Predsjednički, parlamentarni, beogradski, sve. E sad, naravno da ne sme. On sme samo nas da laže, to vam je valjda jasno. On, kad kaže zapadnjacima nešto, njih ne laže, njih ne sme da laže. Kada se nama obraća, nas laže. E sada, pošto je situacija takva kakva jest, dve molbe za vas imam. I na svakoj tribini ih ponavljam. Pošto odgovornost velika, rekoh, ne možemo od nje da pobegnemo. Prva molba, sve ovo čemu smo pričali danas ovde, hoću celo Prokuplje i cela Toplica, pa i Pčinski, i Jablanički, sve što okolina saznaju. Dajte sve od sebe da ljudima koji gledaju samo Pink i Happy objasnite o čemu se radi. Ako gledaju samo Pink i Happy, mi smo ovde antidržavna koalicija, neko reče snajper koalicija, da nas je nazvao naš vrli predsednik Narodne skupštine Republike Srbije, gospodin Orlić. Znači, mi koji branimo ustav i ustavno-pravni poredak i čast ove zemlje i smisao žrtava koje ste pominjali, pukovniče, mi smo antidržavni, a oni koji prodaju veru za večeru, jer nemate drugi naziv, to je prodavanje vere za večere, oni su državotvorna politička organizacija. Kosovo za nemačku fabriku, to je državotvorno. Njegoša za nemačku fabriku, to je državotvorno. Sve vaše žrtve, Uroše, dole na Paštriku i sve tvoje mrtve drugare za nemačku fabriku, to je za njih državotvorno. Pa neće biti. Dakle, ispričajte svima o čemu se radi, o sporazumu sa moje kolege mnogo pričale, to je sporazum o konačnom pokoravanju Srbije, to je sporazum ne samo o priznanju secesije naše južne pokrajine, nego o stvaranju Velike Albanije, to je sporazum o udaru na Republiku Srpsku, to je sporazum o udaru na tada već krnju centralnu Srbiju, od Raške oblasti do Severne Srbije, preko juga centralne Srbije, to je sporazum o ispisivanju srpskog naroda iz istorije. To im govorite, to je sporazum o našoj časti. Imamo li je ili ćemo izgubiti za vijek i vjekova. Druga stvar koju zahtevam, izvinjam se na grubom izrazu, molim, zahtevam kako god želite. 17. marta, rekao je to i pukovnik, u Beogradu, na Plotovu ispred hrama Svetog Save u 18 časova, počinjemo sa nacionalnim okupljanjem, prošetaćemo se do predsjedništva ispred spomenika cara Nikolaja. Ćemo govoriti, uputiti posljednje poruke Aleksandru Vučiću, a onda se, nažalost, verovatno vrlo brzo vidimo u nekim novim okolnostima. Budite spremni da ovo proleće dođe i nešto ranije i da bude ovo proleće naše pobede, jer je situacija takva. Ili on, ili Srbija. Trećeg nema. Ja duboko verujem, i to su moja najdublja ubeđenja u našu pobedu, jer pukovniče i Đorđe, nije samo pola miliona ljudi iza nas, a nije ni 85% ljudi iza nas. Iza nas je i Obilić, i knez Lazar, i srpske vojvode, i pre njega Karađorđe, i Draža, i Tepić, ljudi, celokupna srpska istorija i sve srpske vojske su iza nas. Pa ako s takvom silom ne možemo da dobijemo, bolje da se nismo ni rađali. Živela Srbija i vidimo se u petak.